Evo, poštovani gledaci, kao što smo i obećali, držimo obećanja, imamo ekskluzivnog gosta. Ekskluzivnog u totalnom smislu. Mogli smo mi vama ovdje dovedemo koga god hoćete iz Ministarstva poljoprivrede, iz Privredne komore Srbije, iz svih tih organizacija, udruženja itd. Sa nama je čovjek koji zna, znači koji zna šta se dešava iz prve i najvažnije ruke koje vas interesuje, gospodin Nikola Vujočić, diplomirani inženjer, ekspert, čovjek koji je apsolutno u trgovini žitaricama, uljaricama, duboko, i ono što nas interesuje to je vaše mišljenje, gospodine Vujočiću. Naravno, uvek damo upozorenje kad god pričamo o cenama, da sva ovo što ćemo sad govoriti ne garantujemo ni vi, ni mi, ništa, znači da su sve informacije provizorne i da sve zavisi od volje vlasnika kukuruza, soje, suncokreta i tako dalje. Dakle, informacije shvatite samo kao informacije, ne kao ništa što je nešto što je važno za vas da vi odlučite na tome, osim ako ne želite. Gospodine Vujočiću, moramo to da kažemo, ne zbog nekog zakona, nego čisto da, naravno, da mi budemo to svesni. Tako. To je tako i to berzanske sve kuće uvijek stave, kako god se vez daje. Disclaimer jest, apsolutno. Moraš da se ogradiš od toga. Nije savjet, nego čisto informacija. Čisto informacija. Znači, nije savjet ni preporuka da vi radite nešto što će vam gospodin Vujočić sada reći. Ali, gospodine Vujočiću, na osnovu tog iskustva, na osnovu trgovine, svetskih berza, jer ste vi i u trgovini, i u mnogim drugim stvarima, i bivši direktor najvećeg sistema u Srbiji i tako dalje, sada u vašoj sopstvenoj firmi koja se bavi trgovinom uljaricama i žitaricama, šta će biti, da budemo konkretni, suncokret? Kako stoje stvari, šta da ljudi rade, šta biste dali kao neko vaše mišljenje? Moje mišljenje je iskreno da cena od 60 dinara je fantastična cena, to je negde preko 500 evra i to je zaista fair cena i to je cena koja odgovara cenama u regiji. I tu nema dileme da li je to dobro. Također treba imati na umu opasnost da ta cena suncokreta krene na dole, s obzirom da se pre svega Ukrajina i Rusija očekuje skupa negde oko 5-6 miliona tona više suncokreta nego što je to bilo u tokom prošle godine. To je sigurno nešto što će, kad krene masovna žetva Ukrajini i Rusiji, opterećivati market i vršiti pritisak na dole. Da li će tražnja biti dovoljno velika i tolika da proguta, da kažem, te veće količine, to će vreme pokazati. Tu nema ovaj... Rekli ste 60 dinara. A šta sam kod tim cenama? Da ti uzeti odmah pare ili ne, ili sačekati pare, šta, kako vi o tome razmišljate? Pa znate kako, ja lično mislim da ta kontna cena danas je jedna velika varka gde otprilike se čeka da cena padne i da neko nekom kaže, eko, to je sad ta cena. Moj savjet je zaista na ovim ovako visokim cenama da ni slučajno ne treba prodavati na kontnu cenu, nego treba insistirati na konačnoj ceni i robu jednostavno prosto prodati. Danas nuđenje akontne cene je u stvari nuđenje, traženje vremena da ta cena padne dole. Mislite da to igra? Mislim, ne mislim sigurno. Isto kako je jeftina roba, da. Vama niko ne spominje akontnu cenu, nego odmah hoće svi da je danas suncokret 200 evra, niko vam ne bi nudio akont, nego bi vam svi rekli, e, ovo je konačna cena, da zatvorimo, da ja više nemam nikakvu obavezu sutra da ti doplatim bilo šta. Da. Danas je to obrnuta situacija, gde je cena dovoljno visoka i gde svi imaju, ja razumijem taj strah i prerađivača i trgovaca, da cena može krenuti dole. Ali to ne treba da bude ni u kom slučaju na štetu proizvođača i postoje mehanizmi kako se to može izbeći, da niko nema rizik, ali definitivno mislim da na ovoj ceni zaista treba zaključiti, jer nije, mislim da budemo iskreni, 500 evra za suncokret, to je fenomenalna cena i to... Mislim, nemamo mi u čemu to da pričamo. Znači, neće on biti 600 dinara, jel? 600 evra, pardon, po toni, tako reći. Teorijski je moguće sve, ja ne mogu da kažem, da tvrdim da neće biti, ali verovatnoće da će biti mnogo manja nego što je verovatnoće da će on pasti dole. Šta je sa sojom? Soja, pa slična situacija i sa sojom danas... Vi ste se vratili, bili ste u petak ste se vratili iz Italije praktično. Šta kažu Italijani, oni su najveći kupci soje, između ostalog i iz Srbije, non-GMO soje. Koja je tu priča? Danas soja u Italiji, to je zaista 100% tačna informacija, isporučeno negde u sever Italije, u neki prerađivački kapacitet, non-GMO soja je 600 evra. Mi danas vidimo cenu od 600 evra na domaćem marketu, što znači da faktički izvoz nije moguć. Odnosno da... ta cena takođe može krenuti vrlo lagano na dole i moj savjet je, ko može da dobije tih 600 evra, da zaista treba da zaključi i da je to zaista fantastična cena i ne treba da mu bude žao čak i ako ode na 700 evra, jer to ne može ostati. Mi imamo danas informacije da svi stočari imaju strahovite probleme u proizvodnji. Sad kad ste to spomenuli, sad ćemo vidjeti jedan snimak jednog divnog stočara iz Čurog, udruženja stočara, običan čovek koji se bavi stočarstvom, evo da čujemo šta on kaže. Definitivno jeste veliki problem. Prvo, cena stoke
drugo cena hrane. Da. Pogotovo ove godine što imamo sušnu godinu, gde je, možemo slobodno reći da nam je pšenica najviše rodila, dok recimo kukuruz i soja je daleko u velikom podbačaju, pogotovo soja. Kukuruza da. Će nešto i biti, ali soja je definitivno veliki problem. Znači, svi koji su predavali kukuruz na zeleno i ostalo, kako će da ga isporuče? Nikako, sad tako reći. Pa nikako, nikako. Nikako neće imati, jednostavno je podbačaj tu. Ko bude imao između 3-4 tone, to je ekstra rekordan prinos ove godine, ali mali broj će biti sa tim količinom. Pa se brinete i za ovci, za krave, da li će biti dovoljno da se to drži bukvalno u životu ovako? Da? Pa za ovci i za krave, ajde, tu će biti nekako. Imamo silažu koja neće imati kvalitet. Prvo što je manje zrna, znači nema klipa, malo zrna. Drugo, imamo oboljenje, glivično oboljenje klipa, koji je također veliki problem. Dok veliki će problem biti u svinjarskom delu. Zbog soje koja je malo rodila, malo će i roditi, znači cena velika, svinje mala cena, jeftini, tako da problem. Kasnije ćemo samo da prokomentarišemo gospodine Vujčiću i ovo što je gospodin rekao što se tiče dakle stočara i njihove situacije u ovoj priči, ali recite znači za soju, vi ste rekli 600 evra, to je to, možda će biti 700, a možda i neće, ali vi biste prodali za 600 evra vašu soju. Apsolutno, apsolutno. Naročito što pod 600 evra ona ne može se izvoziti, nema ekonomskog interesa, nema tog kupca koji će da plati tu cenu i da se ta roba izađe napolje. Znači, apsolutno danas isključivo tržište za srpsku soju je Srbija. Da. Ili će cena morati da gore ode u inostranstvo, što je malo verovatno, ne kažem da je nemoguće, ili će cena morati da ode dole, ili mi imamo situaciju da soje fali u Srbiji za domaće potrebe, što sam siguran da i pored suše i pored svega da će soje biti ipak dovoljno. Dobro, jasno. Šta je sa kukuruzom? Kako tu stoje? Evo, žetva još nije počela, pardon, videli smo da već ljudi polako kreću da skidaju kukuruz, dakle te hibride ranije i kukuruz je najveće pitanje šta raditi sa kukuruzom. Najviše ga i neće ga biti baš kao prethodnih godina. Ali koliko će ga uopšte biti? Koje su vaše realne? Bili su neke prognoze vrlo neozbiljno davane, tipa 8 miliona tona, tamo negde u maju neko je rekao da će imati 8 miliona tona kukuruza, naravno, otkud je on u maju mogao da zna bilo šta. Ali šta vi sad mislite? Šta vi to procenjate? Definitivno vremenske prilike su ostavile traga na proizvodnji. Mi ne možemo očekivati te neke, i pored dobre, ne znam, setvene strukture, i pored dobrih hibrida i svega toga, mi ne možemo očekivati 8 ili 8,5 miliona tona, koje je bilo izgledo na bazi neke normalne godine, mi bi imali tih 8,5 miliona tona kukuruza. Ja lično mislim da taj pad u proizvodnji kukuruza će biti između 20-30%, što će i dalje ostaviti dovoljno kukuruza i za izvoz i za domaće tržište, jer objektivno potrošnja kukuruza u Srbiji je 4-4,5 miliona tona, ako se oduzme region i sve to, tamo ostane tih 2-3 miliona tona za izvoz. Mi ćemo imati ove godine manje za izvoz, to je sigurno, ali će za domaće tržište biti dovoljno. Ono što je kod kukuruza interesantno, da su cene koje su danas u Evropi prisutne opet ekstremno visoke. Da. I mi govorimo danas o cenama, recimo da na severu Italije danas kukuruz zaista jeste 230-240 evra. I da zaista danas jeste fair cena ta neka 200-210 evra i da tu postoji mogućnost da taj kukuruz izvozi, da nije situacija kao kod soje, gde danas ako uplatite 600 evra soju domaćom proizvođaču, vi ne možete izvesti. To kod kukuruza nije prilike i mislim da će kukuruz, jednostavno će biti malo manje izvoza, znači mislim da je kukuruz jedina, ne jedina, ali ona kultura koja je zaista najviše izložena tržištu i gde apsolutno tržišni zakoni određuju cene, izvoz je slobodan, nema nikakvih ograničenja, bilo čega, ima dovoljno skladišnih kapaciteta, luka, barži, svega, apsolutno ne postoji usko grlo i on zaista prati svetsku pijacu. Za koliko da ga prodaju onda poljoprivrednici, za koje cene? Pare da im oni, da pristanu na ponudu. Ako vidite istorijski trend cena, ovo što danas vidimo, to je maksimum maksimuma. Da li je realno da cena kukuruza ide dalje gore? Ja mislim da ne. Zašto? Pa upravo zbog tog stočarstva koje ne može naći ekonomiju na ovim cenama. Vi imate recimo masovno likvidiranje opet svinja u Kini, ali ovaj put zbog neekonomije. Pa imate najniže cene svinja koje su viđene u ne znam koliko zadnjih godina, bukvalno zato što ljudi ne mogu da naprave ekonomiju sa ovakvim cenama. Da. Ja lično mislim da će market morati malo
se spustiti dole. Jednostavno će se morati napraviti ekonomija da ti kupci kukuruza takođe mogu da kreiraju nekakav profit. Da li se plašta, gospodine Vujačiću, evo, u principu poljoprivrednike kad uzmeš novac, kad ti taj plati novac, bitno da ti plati pod jedan, ali onda više to nije tvoj problem, onda je problem tog trgovca koji posle to treba da proda, da kažem vas i vaših kolega. Da li vi se plašite možda da možda dođe do nekog ogromnog, recimo, poremećaja na tržištu, nekog mehura koji raste i onda pukne? Pa znate kako, danas ceo svet priča da smo mi u principu kreirali jedan ogroman balon gde su te cene prevelike. Ne govorim samo o poljoprivrednim proizvodima, reč je i o akcijama i o drugim finansijskim derivatima, metalima, vođe već apsolutno doživjelo, ruda željezara. Šta pada? Na apsolutno, drvo je doživjelo korekciju. Ja lično mislim da je sigurna korekcija i u ostalim sektorima. Ili ćemo imati ogromnu inflaciju na nivou sveta, što mislim da isto nije realno. Da će tu se desiti, da će se tu desiti opet nekakav balans, da će neke inflacije biti, ali neće biti inflacija ono koju smo mi znamo iz 93. četvrte, nego će biti inflacija 2-3-4%, ali će cena ipak morati otići dole. Da li će to biti burno ili ne, to je jako teško. Mi se sećamo 2009. godine kada smo, ne znam, trgovali pšenicu sa 300 evra, pa je došlo na čak ja znam, sam bio kupac na 90 evra pšenica. 90 evra? 90 evra. To smo videli, 2009. smo to videli. Da. U jednom trenutku, ne, nije to dugo, ali je bilo u jednom trenutku 90 evra. Znate, to je definitivno moguće. I mislim da svi imaju, treba da imaju u glavi onu meru gde će reći, ja sam zadovoljan sa toliko i toliko. Vidim vas Kina, gospodine Vojčiću, isto tako, možemo da kažem događanje u Kini. Zašto? Zašto mislite da Kina sad utiče na Srbiju? Sad ću vam reći, generalno govoreći, kad govorimo o poljoprivrednim proizvodima, naročito o soji, a potom i o kukuruzu, apsolutno tražnju na svetskom nivou formira Kina. I ukoliko Kina nije kupac američke i brazilske soje, verujte mi, cena će ići dramatično dole. Danas pitanje za milion evra je u stvari šta će biti tražnja iz Kine. A Kina je za sve analitičare manje više, ja ću mi slobodno da kažem, i dalje crna kutija gde su informacije jako dobro čuvane. Jeste. Kako smo imali pre, ne znam, par godina na vest da je pronađeno 160 miliona tona kukuruza, posle čega je kukuruz jako pao. To je, podsjetit ću vas, ne znam, 14-15% svetske proizvodnje, oni su ga našli negde, zaboravili na njeg. Mislim, definitivno, te informacije nisu transparente. Da, manipulišu cenama, manipulišu svime. Kako njima odgovara, naravno, Kinija, njima odgovara da malo dižu, malo spuštaju, jer su trgovci. Naravno. Isto i to veoma opasni trgovci, ali kad smo kod trgovine, evo, gospodine Vojčiću, vi ste dugo bili, dugo godina direktor kompletne Viktorije grupe, čujemo da se jedna firma, u stvari Viktorije, kao Viktorija prodate, ili tako? Viktorija grupa je prodala svoje proteine. Davno, ali NK Grupa je sada prodala sojaru. Ko je najveći kupac soje u Srbiji? Da li očekujete i ko su ti kupci, ko su ti ljudi, firme koja je kupila sojaru, kakvi su ti, imate li vi neke informacije o tome? Kako se čini cijela ta priča? Sve informacije koje imam su nezvanične, ali mislim da su tačne. Da. Kupac je ADM, to je jedna od najvećih kompanija na svetu u agraru. Mislim da je pre svega za Srbiju izuzetan uspeh što to desilo. Kao ADM ili kako se piše? Da, ADM. ADM, dobro. Reč je o američkoj kompaniji. Zaista mislim da su svi dobili sa tom transakcijom, da je to jako dobro za sve ovde. To je izuzetno ozbiljna kompanija sa izuzetnom reputacijom. Ja zaista mogu samo najbolje da kažem u svemu tome i želim da čestam i onim ljudima što su prodali i svoju proteinu. Mislim da je uspeh dovesti takvog investitora i takvu kompaniju u Srbiju. I mislim da će to biti za poljoprivrednike jako dobro. Će dobiti mogućnost da posluju. Ajde, to ne isto, to je skraćenica, Arthur Midache nešto, ali to jeste najveća kompanija, najveći trgovac. Imate ABC u Americi, ADM, Bunge, Cargill, to je jedna od tri najveće kompanije u Sjedinjenim Državama. Dobro, u svakom slučaju, čim mislite da je mala šansa da oni propadnu, tako reći. Ne, to je, vidite, naravno, postoji mu teorijska mogućnost, ali zaista mislim da je to za sve jako dobro i zaista mislim da će srpska poljoprivreda dobiti mogućnost da posluje nekim drugačijim principima koji su mnogo više fair, mnogo više tržišni i mnogo transparentni. Da, biće to znači zanimljivo šta će sad ti Amerikanci da ponude naše poljoprivrednice. Pričao se da je to nemačka firma, znači nije nemačka firma, nego je multinacionalna. Možda neki ogranak iz Nemačke. ADM je američka firma, inače multinacionalna korporacija koja je zaista u tom biznisu
Ba, ne znam tačno, ali ko kaže 100 godina, nevjerovatno neće pogrešiti. Da je to Arthur Daniels Midland ili tako jeste, nešto se zove. Arthur Daniels Midland, to je to. Midland jeste. Da. Ili tako nešto, ali sve su čuva DM Sinta. Na berzi su kao DM izlistani i ostalo. Hvala na ovim krs informacijama. Nije ni loše da to vidi kao čovjek koji u toj priči da, znači, smatrate da imate povredu njih. Vi inače nemate nikakvih poslova sa njima, lično, da kažem tako, nemate... Nisam zainteresovana strana, zaista. Da, nemam nikakve interese u svemu tome. Zaista je vrlo nezavisno mišljenje i sjajno. Nije motivisano interesom. Pa hvala na ovim korisnim informacijama. Na poljoprivrednicima, kao što smo rekli na početku razgovora, da oni procene šta i kako će raditi, apsolutno, dakle, ovo nije savjet šta da uradite, ovo informacije šta se dešava po svetu, a i kod nas, to ste čuli, kog sam ja shvatio iz vaše priče, vaš savjet je uzmite pare, kako god. Naravno. I to je to. Da, evo, hvala još jedan put našem dragom gostu što izdvojio vreme i pored veoma zauzetog rasporeda da dođe i da saopšti ovo našoj javnosti. A mi, poštovani gledalci, imamo sada jedan stručan deo i posle se vraćamo, pričamo i o konoplji, i o grožđu, i o mleku, i o stočarstvu i o mnogim drugim stvarima.